stan 2 u Gracu, a mi naravno gledamo Za mace. za mace. Šta tražimo? Tražimo jedan zagrebat, da ponesemo možda za Bosnu. Da imaju tamo isto mogućnost. Slatka je. Slatka, no. Bili smo u Action i našli. Za hranu ćemo odstaviti. I šta ja znam, možda vrećice ili nešto. I uzeli za Bosnu jedan za grebanje. I tražimo još jedan za grebanje, nema ga ovdje. Pa ćemo vidjeti, hoćemo ga naći još. I do Tedija smo stigli sad. Šta sam našla? Ali ovo je za Lejlu. Znači, haljinu sam našla za €69. Sa 50 na €69. Evo, gruzinski outfitče. Paris. Trok se opet, ja mislim da se ne vide. I Hari Mataharija sam srela. Mate Harry. Dobio je iz Martina ova kipuce, kako se kaže, kizeštangala uglavnom. Kizeštanga, kizice. Sa sirom. Ide jedan taste test. Jel dobro? Dobre, dobre. Pravi. Žao mi što nema one A suhe? šukš. Po. Uzmi malo pušete sad. Yeah. Zadnja destinacija, Fresnap. Još nismo našli onaj... Ovo je sve za čuke, ovo je sve za masinu. Našli smo ih napokon. Ruze. Ja sam za zeleni. Ruze. Zeleni. Eindelijk stemmen we Avatar en ze beheerst die lucht. Luftbändiger. Ogladnio.